Više od 150 skijaša iz većine evropskih zemalja, ali i sa drugih kontinenata, bilo je na Staroj planini na Eurobalkan kupu. Takmičili su se u veleslalomu i slalomu. Za grčke skijaše je vrlo bitno da i u buduće budu na ovom takmičenju. To je prilika da proverimo kakav je naš kvalitet, da sarađujemo sa ostalim balkanskim reprezentacijama i unapredimo skijenje u Grčkoj. Mi u Brazilu znamo samo za skijenje na vodi. Ja sam veliki ljubitelj snega, pa sam se zato preselio u Italiju i tako došao na ovo takmičenje. Skijam od svoje četvrte godine, sada imam 25. Sveukupni pobednik u muškoj konkurenciji je takmičar iz Bosne i Hercegovine Igor Lajker. Kod žena naša najbolja skijašica, 22-godišnja Nevena Ignjatović, bila je ubedljiva i u slalomu i veleslalomu. Možda tako delo je stvarno da se lagano dobila trku, nije baš bila neka velika konkurencija, ali svaka trka je trka, tako da ja sam danas pobedila veleslalom naše državno prvenstvo, tako da sam državni prvak i srećna sam. Takmičenje na Staroj planini održano je na stazama Sunčana dolina i Konjarnik, koje spadaju u kategoriju srednje teških. Visinska razlika je oko 500 metara. Ovo skijaško takmičenje ovde na Staroj planini prošlo je uz dosta vremenskih problema. Tako je tokom celog prvog dana pljuštala kiša, dok je drugog dana situacija bila nešto povoljnija, ali uz dosta magle. Ipak zabeležen je rekordan broj učesnika iz više od 20 zemalja. Priželjkivao sam ovakvu situaciju. Dakle, punu trku sa 20 država, a na drugoj strani toliko loše vreme i toliko loše prilike, toliko teške za organizaciju, da je to u stvari bio jedan fantastičan test. Bodovi osvojeni na ovom takmičenju računaju se za svetsku rejting listu, a Kup Konstantin na Staroj planini ujedno je bio i državno prvenstvo Srbije.